kako mi se zove YouTube kanal. Ćao ljudi, idemo rano da u sledećem kad budemo prešli celu igricu. Uzmem Ibrahimovića kad budem sve pobedio. Mnogo jako džakunuo. I tako idemo polako da igramo. Idemo i dali smo gol. Tako. I lajkujte, pošto je ovo moj prvi klip na kanalu mom. Ja imam svoju sliku. YouTube kanala. Ako neko ima World of Tanks, nek me lajkuje i subscribe-uje i subuje. Neki sub. I ja sam šutno, sad je mom protivniku mnogo veliki gol. I ovo ne može da se promaši, ljudi. Ne može. Majke mi ne može. I vidite, ljudi, dao sam gol. Autogol. Idemo da ga pobedimo lako. Neka ga ne kontra. Idemo preko i dajemo gol za 3-1. Tako se igra ko pravi čovjek igrač. Ko ti da igraš takmicu. I ljudi, moj brat ima YouTube kanal, zove se Veljko Gamer 0.06. I njega subujte, lajkujte, šerujte, subscribe-ujte i mene to uradite. Pošto je ovo moj prvi video na mom kanalu. Najviše lajkova. Subova najviše kod mene. A kod mog brata lajkova 1000 svega. Lajkujte. Ja ću da izbacim klip kad završim ovaj video. Izbacit ću ga pa ću sutra da vidim koliko imamo. Koliko imam da vidim da mi vi nešto subscribe i to. Tako nešto. Već je 4-2, ne može mi ništa. 52. minut, a ja vodim 4-2. Ovo je odlučujuća pobjeda za mene. Pogledajte ovaj video. I sad mi je polomljena noga, ljudi, u igrici. Ja ne mogu da šutiram, samo mogu da skačem, idem levo, desno, ali mogu da šutiram. Sad mogu da spustim. Idemo, ljudi, idemo. I dao mi je gol. Od prečke do pa u go. Tako je lako mi je dao go. Ali ću ja da ga pobedim, nema šta. Kad bih se spojili moji njegovi rezultati, ti bilo bih 7-0. I ljudi, dobro, igramo za sad 5-3. Snimamo u 11 sati. Skoro je 12, pa mora se. Ljudi, 5-4. I vidjet ćemo ko će da pobedi. Jelon. minut, a mi
vodimo 5-4, ali će on, ako da go, onda ja ne mogu da izjednačim, da ga povedim. I dao sam gol, ljudi, 6-4 je 9. minut, pobjede je moja. 2 razlike, nema šta, pobjeda je moja. Igrat ćemo još utakmica ako hoćete. I 7-4, nema šta, 3 razlike. Može samo da plače da bih me pobedio. Možda ću da igram protiv Ibrahimovića, ali je sad pobjeda 7-4. Ljudi, i pobedio sam, idem, sad igram protiv Zlatana Ibrahimovića. Ne, ljudi, igram protiv nekog koji je mnogo slabo u ovoj igrici. Idemo 0-0 je. Idemo polako da mu ga damo, da ga pobedimo, da vidimo koliko ćemo da ga pobedimo. I ja snimam preko Bandicama. Idemo, ipak je 1-0 za njega, ali se ja nikad nisam predao i neću. Već je 2-0 za protivnika, ali neću se predati. Morate se sledeći video da bude s mojim bratom, Veljkom. Bratom Veljkom. I igram neku igricu na Freevu. Nije nešto specijalno. Kad bude malo, ima 20 videa, ima da bude, ima možda da snimam room tour, da snimam kakva je moja kuća. I to je moj brat snimao 2 epizode. A ja ću da pokažem. Snimao je moj brat takvu epizodu, ali će sigurno moj protivnik protiv koga igram da me pobedi. 4-0 vodi, 3 razlike. Ću da ga oderem. Ljudi. Sad ću da ga oderem. I pogodio je 5-1. Nisam mogu da ga... A ja ću skoro da idem kad snimam klip, da to izbacim, pa i ću sigurno da idem u krevetu. Ljudi, sigurno. Ovaj protivnik ima, znaš koliko kopačku, ljudi, vidjet ćete to sutra kad ja budem. Znaš koliko kopačku ima, ko ove 2 male. Ljudi, ko 2 ove male. Ljudi, sigurno ću da izgubim ovu utakmicu. I koliko sam je, ljudi, džoknuo. Sad će nam se izokrene teren, a ja ne znam tako da igram. I 6-2 moram ću da izgubim. Izgubit ću, ljudi. A neka izgubit ću. Od sad ne šutiram. Od sad samo igram ako. Da neka što će da me pobedi. Neka što će me da me pobedi. Neka što će da me pobedi. A ljudi, neka pobedit će me, šta da se radi.